Jedan od najboljih vaterpolista svih vremena koji je pre desetak godina iz olimpijskog bazena uskočio u politiku, ali je građanima sa juga Srbije još uvek nedovoljno politički poznat, Aleksandar Šapić, predsednik Srpskog patriotskog saveza i opštine Novi Beograd, je moj današnji gost. Dobrodošli u Niš i u studiju Južnih vesti. Dobar dan i hvala na pozivu, bolje vas našao. 20 dana nas deli do tih izbora. Iako ste vi jedni od prvih, ako ne i zvanično prvi, krenuli u tu predizbornu kampanju, utisak je da ste na jugu još nedovoljno poznati, da tako kažem politički. Šta vi mislite, zašto je to tako? Nije utisak, istina. Pa logično je, zato što ja sam praktično se bavio lokalnom politikom u Beogradu pre svega. Predsjednik sam opštine Novi Beograd već dva mandata i pokušat ću i treći put da napravim značajan rezultat. Jedan sam od retkih koji je uspeo da na tako velikom broju ljudi kao što je opština Novi Beograd dobije veće poverenje naroda nego što je i dobila Srpska napredna stranka. Srpska napredna stranka je velika mašinerija koja je verovatno od komunističke partije Jugoslavije nije postojala takva jedna organizacija i to sigurno da nije lako. Pre dve godine smo napravili Srpski patriotski savez, organizaciju, to je stranku koja bi trebala da se bavi i nacionalnom politikom, napravili tada naša programska načela i krenuli da pokušamo da plasiramo naše viđenje Srbije onoliko koliko su nam uslovi dozvoljavali. Sad, tu je negde odgovor zašto Srbija manje zna za nas. Neophodno je vreme, neophodna je prilika, neophodni su mediji, nije danas lako pojaviti se po nacionalnim medijima, a ako vas nema nacionalnim medijima, onda teško da mogu za vas ljudi da znaju širom Srbije. Očekujemo od ovih izbora da napravimo jedan značajan rezultat koji će nam posle pomoći u periodu ispred nas da ljudi malo više čuju za nas, da čuju čime se bavimo i na koji način i ja i ljudi oko mene vide razne oblasti i razvoj na kraju krajeva Srbije u budućnosti. A šta ste to preneli kao vaše iskustvo na jugu? Danas ste u Nišu. Čujem da ste bili, da su, odnosno vaši članovi bili u Prokuplju i u Leskovcu. Kakva je to situacija? Znamo za Niš da ste, bit ćete drugi na listiću. Šta je sa ostalim gradovima na jugu? Što se tiče lokala, mi, s obzirom da smo relativno nova organizacija, nećemo biti u prilici da izađemo u mnogo lokalnih samouprava na izbore. Tamo gde budemo izašli, tu sam zaista prepustio lokalne probleme ljudima koji tu žive. Mislim da niko ne može bolje da zna od vas Nišlije ovde u Nišu šta vam je prioritet i šta su stvari koje su vam važne, kao Prokuplju, Leskovcu, ne znam, Užicu, Vranju ili bilo gde drugde. Tako da tu je i mislim da treba svako da se bori za svoju ulicu, za svoju opštinu, za svoj grad, to nije ništa loše. I ja zaista jesam pripadnik tog lokal patriotizma, ne ugrožavajući normalno državu u kojoj živimo i celokupan interes srpskog naroda. Što se tiče samih nacionalnih izbora, tu smo naravno, mi ćemo se pojaviti negde da nećemo na lokalu izaći, jer je, znate i sami, skupiti potpise, nije to danas ni malo lako i mi očekujemo od ovih izbora da nam to u stvari bude zamajac za neki sledeći talas gde ćemo doći do kvalitetnih ljudi. Ljudi su malo i razočarali su se godinom unazad prilazeći raznoraznim strankama, mnogi su ih prevarili, velika su uvek bila obećanja, nije danas lako privući nekoga da uđe i da se bavi politikom, pa čak i lokalnom politikom, da da svoje vreme nekome, zato što je iznevereno je prosto poverenje ljudi i za to treba strpljenja. Ja sam se zaista trudio da način na koji sam radio u Beogradu, pokušat ću to koliko mi budu uslovi dozvolili da nekako implementiram i ovde. Znate, metodologija, postizanje rezultata u svim oblastima uvek ista, samo se mehanizmi menjaju. Ja mislim da sam ja do sada u svom životu, ja se nisam bavio puno stvari u životu, bavio sam se vaterpolom, vaterpolu sam postigao to što sam postigao, bavio sam se lokalnom politikom u Beogradu, bio sam deo uspešne gradske uprave od 2008. do 2012. Nakon toga sam uz opštinu Novi Beograd. Novi Beograđani su zadovoljni, ili su barem većinski zadovoljni. Napravio sam možda i najbolju humanitarnu fundaciju te vrste na svetu, Budi human. Za vrlo kratak period smo došli do razmera koje daleko prevazilaze i ove prostore. Znači, znao sam da ono čega sam se što sam uzimao u ruke da nešto govorim. Nisam širio svoj spektar interesovanja preterano, ali sad sam odlučio napraviti taj korak ili iskorak pre godinu i po dve dana vezan za nacionalnu politiku, pa sad vidjet ćemo šta sutra nosi i da li ću uspjeti tu da metodologiju postizanja rezultata primenim i na ovom nivou.
Vašu listu predvodi, odnosno kandidat za gradonačelnika, je nekadašnji predsednik gradskog odbora Nove Srbije, koji je 18 meseci proveo u Srpskoj naprednoj stranci. On je sam rekao da je bio član i sekretar gradskog odbora u jednoj opštini, kao i dojučerašnji radikal i aktuelni gradski većnik Tihomir Perić. Kakav je stav vaš po tom pitanju? Zašto to nisu predvodnici neka nova lica, već ljudi koji su, da tako nazovemo, preletači, samo obrnuti iz vladajuće stranke u opoziciju? Pa ne, ja ne mogu da napravim novo lice ako njega nema. Kako da vam kažem? Znači nema novih lica. Ono što ja mogu da uradim, to je da postavim svoju politiku. I da kažem da svako ko želi da bude deo nas mora se držati te politike, mora da odgovara za ono što kaže i što radi i mora da u nekom periodu koji je ispred njega postigne neke rezultate. Ta priča o politici i novim licima je jedna, mogu tako da je nazovem, poprilična demagogija. Zašto? Zato što nije problem u politici novih lica. Ne može novo lice da uđe u politiku tek tako zato što je politika zanat kao i svaki drugi. Evo, vi radite ovdje na televiziji. Nisam baš siguran da biste nekoga ko bi vam sad došao s ulica pustili ga da vodi intervju sa mnom. Znači, sigurno ne. Neistrošeni ljudi u politici, da. Znači, oni koji su tu boravili, koji znaju šta znači politika, koji nisu istrošeni, koji nisu razočarali ljude svojim ponašanjem, koji nisu kompromitovani, to da. A kada čujete da ljudi kažu guramo mlade u politiku, to znači da tim mladima ne želite dobro. Mladi ljudi su dobrodošli u politiku, ali ako ga gurnete u prvu borbenu liniju, on će sigurno da izgori jer nema znanje i iskustva. Ne zato što je glup, ne zato što je neobrazovan, ne zato što nema potencijal mlad čovek ambiciozan, uvek ima potencijal, nego zato što jednostavno je ovo jedan zanat i neophodno je vreme. Tako da oni koji preterano guraju mlade u prvi plan, oni im ne žele baš puno dobro i ako ste malo obratili pažnju na srpskoj političkoj sceni, mnogo ljudi u posljednjih par godina izleti sa gori. Izleti i sa gori. Čak ne tako mladi, zreli ljudi koji su znali u nekim drugim oblastima da budu uspešni, ne poznajući mehanizme ovoga posla, jednostavno ih je samlela ih je prosto srpska politička scena. E, sa te strane razliku, mlad, star, kome pripada, mislim da je neophodno da imate neko političko iskustvo, da znate šta ovaj posao nosi, ali isto tako tolerancija će biti nulta iskakanja van politike Srpsko-patriotskog saveza i ponašanja pre svega koji ćemo zahtevati, a to je da ne delimo Srbe na naše i na njihove, da ne delimo naš narod i birače na pripadnike ove ili one stranke. Vi morate svima da se obraćate, to su naše komšije i bez obzira za koga glasaju, mi moramo, i ja sam to već godinama unazad radio na Novom Beogradu i to ću zahtevati od svih naših članova, među ljudima, ako ne možete da širite dobre odnose, ljubav i prijateljstvo, mržnju sigurno neću dozvoliti da šire, pa makar nas to koštalo i nekog izbornog rezultata. Vi ste rekli više puta da se u ovoj kampanji obraćate apsolutno svim biračima, ali šta vam je neki cilj? Svim ljudima. Birač je onako jedan termin koji trudim se da ne koristim, ne kažem da ga i sam ne koristim nekad, ali je on onako poprilično uvredljiv, čini mi se. Svim ljudima i svom srpskom narodu. I pozivate ih naravno da izađu na izbore, zato pozivam ih da urade onako ono što veruju da ispred. Ne treba da izađe, nek ne izađe. Prosto život ide dalje u ovoj zemlji. Imate dugi niz godina da 40%, 45% ljudi nikad skoro ne glasa. Ovde izbori preko 55-60% nikad nije ni bila izlaznost. Sada, da li oni razumeju da i na izlaskom izbore ste vi u stvari isto tako glasali, pošto će onda neko u vaše ime doneti odluku, to jest odluka će biti doneta na manjem broju ljudi, ali će biti sprovedena i na vama koji ovde živite. Tako da je moj savjet ljudima da izađu, ali ako ne žele da izađu iz bilo kog razloga, ne želim da se postavljam tako. Sad koliko ste ovdje imali prilike da pratite, ali evo reći ću, na srpskoj političkoj sceni kogod izađe, onda on drži prosto lekciju svakome šta treba da radi, pa i svom političkom istomišljeniku, pa i narodu, narod treba da, ja to neću da radim, ja mislim da svaki čovjek i pojedinac zna šta je za njega dobro, šta nije. Ja se trudim da kažem svoje mišljenje, da postavim stvari onako kako ja verujem da su ispravne na osnovu nekog mog pređašnjeg iskustva, nekog mog života. Ja sam ipak sa svoje 42 godine imao prilike u životu da prođem mnogo, mnogo više nego neki prosječan čovjek. Živeo sam i na istoku i na zapadu, naučio tri jezika, upoznao
upoznao se sa metodologijom pravljenja ozbiljnih rezultata, upoznao ljude različitih profila i tako dalje. E sada, neću biti toliko arogantan da kažem da ja znam šta je najbolje za ljude, ali ću pokušati da im dam po meni rešenje na osnovu nekih mojih pređašnjih životnih iskustava. Tako da sad, i što se tiče izbora, ko smatra da ne treba da iđe na izbore, nek ne izađe. Mislim, ja sam tu, što, ako ste primetili, jedan od retkih koji je pre skoro godinu dana, ne, godinu, ali negde u oktobru mesecu sam rekao da ću izaći na izbore, kad je cenzus bio 5% i kada me apsolutno nije interesalo da će neko izaći ili neće. Rekao sam, mi kao mlada organizacija, ako ne izađemo sada na izbore, mi možemo da se ugasimo. Umeđu vremenu smo došli do toga, sad će 70% njih izaći, oni koji su tada napadali, danas se napadali, ali ja se time ne bavim. Ostao sam dosadan sebi, verovao sam da je to ispravno, bez obzira što u tom momentu je najveći broj ljudi sa opozicione scene verovao da nije, a sad već veruju da jeste. Tako da... Ali šta je vaš neki cilj? Da li da privučete te ljude koji su neopredeljeni, koji su za ovu opoziciju koja trenutno je u bojkotu, ili biste pre da privučete Vučićeve glasače? Moj cilj je da izađem sa politikom koja će da prepoznaju naš narod koji živi u Srbiji. Konkretno sad u Nišu, ako pričamo lokalno, bilo gde. Uopšte ne delim ljude na opoziciju koja će da izađe, opoziciju koja neće da izađe, Vučićevi, bivši Vučićevi, sadašnji Vučićevi. Ne, ne. Zato što mislim da jedan čovek ima pravo i da promeni svoje političko opredeljenje. I to je normalno. A rekli ste nedavno u jednom intervju da do sada sa Srpskom naprednom strankom niste ni cvet posadili. Ali kada biste morali da birate, da li biste pre gajili baštu sa aktuelnom vlašću ili sa ranijim političkim saradnikom Draganom Đilasom? Ja sa Srpskom, pa Dragom Đilas, on ne učestvuje na izborima. Znači, sa Srpskom naprednom strankom ja do dana današnjeg zaista nisam cvet posadio i to je činjenica. Kogod bude prešao 3% na ovim izborima, to je negde oko 100.000 ljudi, znači da mu je dalo poverenje. 100.000 ljudi je, time ulazite u prvih 10 gradova u Srbiji. Znači, to je jedan veći grad u Srbiji. Sad vi zamislite neko ko želi ozbiljno se bavi politikom, ko želi dobrobit svom narodu, koji kaže, mene ne interesuje šta misli 100.000 ljudi. Bez obzira šta misli o pojedincu koji ga predstavlja. E sad zamislite organizacije, no, Socijalistička partija Srbije ima par stotina hiljada. Srpska napredna stranka ima preko 1,5 milion ljudi koji ih podržava. A ko sam ja da kažem da tih 1,5 milion ljudi, to jest da ih ignorišem i da kažem ja ne želim s njima da razgovaram. Meni može bude simpatičan i antipatičan, da se slažem i da imam svoje lično mišljenje o pojedincima koji predstavljaju te ljude. O tome možemo da razgovaram. Ali nemam pravo da ignorišem svoj narod koji iz nekog razloga njima dao poverenje. I zato sam uvek govorio, ja ću sa svima razgovarati. Da li mogu da pristanem na sve? Ne mogu. Da li će Srpska napredna stranka u svojoj budućnosti da menja svoj stav koji je imala, a to je da tretira sve svoje saradnike kao podanike, to ja ne znam. Ali ja podanik nikad nikom u životu nisam bio, neću biti ni sutra Srpskoj naprednoj stranci, to je sigurno, to nije deo mog karaktera. Da li je dobro da se Srpska napredna stranka menja unutar sebe? Dobro je za srpski narod, jer Srpska napredna stranka je naša realnost. Da li 2, 3, 5, 10 godina, ja to ne znam, to zavisi od građana Srbije, ali mnogo zavisi od njih kako će stvari ovde biti postavljene. Oni najavljuju neke promene, najavljuju i promene u ponašanju. Mislim da ovde uvek vlast je ta koja postavlja pravila igre i da optuživati nekog opozicionara, opozicionar može se ponašati ovako ili onako, ima ponašanja raznih opozicionara koje zaista ne dolikuje onome što i sami žele da sami sebi upadaju u usta jer se ponašaju suprotno onome što pokušavaju da promovišu. Ali vladajuća, uvek je vladajuća stranka i vladajuća većina oni koji postavljaju pravila igre. Ja zaista verujem da će Srpska napredna stranka shvatiti da ne počinje i ne završava se Srbija na Srpskoj naprednoj stranci i da i oni moraju da poštuju takođe i one koji ne glasaju za njih, zato što su to sve građani ove zemlje. I tako se ja ponašam. Tako da ja tu neću vam odgovoriti na to pitanje s ovim ili s onim, razgovaraću sa svakim koji je zavredeo poštovanje i poverenje srpskog naroda, ako oni budu hteli sa mnom da razgovaraju u ime ljudi koje ja predstavim. Ne mene lično, da li me voli ili ne. E onda ćemo da vidimo da li možemo da nađemo neki zajednički jezik ili ne. Mala moja politička istorija je pokazala da nisam baš neko ko se lako dogovara. Videli se svi oni među sobom. Doduše oni se lako dogovore, pa se posveđaju, pa se dogovore. Ja se teško dogovaram, ali kad se dogovorim, onda se dogovore držim. Zato što mislim da izgovorena reč je izuzetno važna, na političkoj sceni Srbije ona preteranu težinu, ali u mom životu je imala. Ja ne mogu da se ponašam u javnom životu suprotno od onoga kako se ponašam u privatnom. Tako da, razgovor da, dogovor zavisi od stvari oko kojih se budemo dogovarati. A šta mislite kako to izgleda iz ugla građana koji bi vam dali glas?
Ne znam. I da li poverenje svoje? Da li biste time opravdali neke svoje epitete koje ste dobijali prethodnih nedelja, meseci, kao na primjer Vučićev podanik ili satelit ili neko ko daje legitimitet ovoj vlasti? Kako mislite da to izgleda ako neki građanin da glas vama, a vi se kasnije priključite vlasti Srpskoj naprednoj stranci? Šta mislite, kako to izgleda građanin? Kako priključite? Uđete u koaliciju, sa Srpskom naprednom strankom i samim tim i u vlast. To znači da sam se priključio. Vi mislite da ne znači? Pa da li to znači da ako na Novom Beogradu oni uđu sa mnom, su oni meni priključili? Vi biste dozvolili... Ne pitam vas. Vi biste dozvolili da oni uđu sa vama? Vi ste pomenuli da... Jeste li me pratili prethodnih 6 minuta ili sam ja džaba pričao? Pratila sam vas. Pa sam ja probao da objasnim šta znači Srpska napredna stranka. To nije ni Vučić, ni Orlić... Vi kažete da su to građani koji su dali njima poverenje. Da li vi zaista verujete da je svi... Jel vi mrzite vaše ljude koji žive u Nišu? Ja ne mrzim iskreno nikoga. Pa zašto onda imate nešto protiv njih? Apsolutno nemam, samo vas pitam kako bi to izgledalo... Pa zašto onda nazivate čoveka koji je spreman da razgovara sa tih ljudima kao nečiji podanik i kao neko ko se priključio? Ja vas pitam, to su bili epiteti koje ste dobijali. A gde sam čuo, ko je mi je dao te epitete? Građani. Koji građani? Nisam čuo. Vi niste čuli da vas nazivaju lažnom opozicijom? Zbog čega? Mislim, zbog čega sam ja lažna opozicija koji na Novom Beogradu pobeđuje 2 puta, koji sa Srpskom naprednom strankom nije posadio cvet, a Dragan Đilas nije, na primjer, koji je s njima bio u koaliciji, koji je sa Vučićem dogovarao neke projekte. I ja to podržavam ako je dogovarao nešto za dobrobit. Ili po čemu sam ja lažna opozicija, a nije Narodna stranka u kojoj Aleksić, potpredsednik stranke, je bio u koaliciji 4 godine u Trsteniku. Ne znam da ste njega pitali. Ili po čemu sam ja lažna... Molim? Pitaćemo ga kada dođe. Ali ja ne mislim da su oni lažna opozicija. Ja ne razumijem šta znači taj termin. Znate šta je lažno? Lažno je kad nekog slažete nešto. Ja ne znam da li sam nekad nekoga slagao. Ono što sam ja više puta govorio, reći ću ovdje i kod vas, ja preko svojih ljudskih i političkih načela neću preći. A valjda je cilj bavljenja politikom da svoje ideje širite na što veći broj ljudi. Ako se budem zatvorio i kažem ne, ja ću da razgovaram samo sa onima koji su mi lepi, simpatični i ponašaju se tako pojedinci, a to koliko ljudi oni pokrivaju, mene to ne interesuje. Ja sam unapred sebe predodredio na neuspeh u ovom poslu. Ali sa druge strane, ako ste me pažljivo pratili, sam rekao da budem podanik ničiji neću. Oni koji me znaju privatno znaju da ja tako ne funkcionišem. Na kraju krajeva, ja sam na vlasti na Novom Beogradu, to je najmnogo ljudi opština u Srbiji. I mnogo problema zbog toga imam. I nikada nisam širio netrpeljivost prema Srpskoj naprednoj stranci, a nisam nišao na kolena. Nikada. I da li ih je to dosta nerviralo? Mislim da jeste. Da li će promeniti taj stav? Ne znam. A ja na kolena ići neću. Ali ću i uvek biti otvoren ka njima. Zašto? Zato što Novobeograđani, koji žive na teritoriji ovoj opštine Novi Beograd, nisu dušni da trpe naše nesuglasice političke između mene, Vesića ili ne znam nekog trećeg. Onog momenta kad stupite na izvršnu funkciju, tad više niste predsednik svoje stranke, opozicione stranke ili vladajuće, tad ste predsednik svih građana koji tu žive. U skladu sa tim, ne razumem to, mislim, taj termin ne razumem, ako vam jedinica mere što tamo neko sedi na Twitteru, meni nikad niko od tih opozicionara nije seo pored mene i to mi izgovorio. To što ste me vi sada pitali. Zato kažem, ko je to rekao? Ako vam jedinica mere, ono, mediji, pa priča se, pa i na Tarabi piše svašta, pa ne naskačemo na Tarabu, je li tako? Jasno. I samo za kraj jedno pitanje. Neke kolege vaše iz opozicije imaju cilj da uđu u parlament kako bi mu vratili dostojanstvo. Šta je vaš neki cilj? Čuli smo sad sa kime biste razgovarali, o čemu biste razgovarali? Nije bilo jasno u parlamentu kad su napustili parlament. Nije mi bio jasan razlog zašto su ga baš tad napustili. Pošto recimo ja da sam bio u parlamentu, ja bi ga napustio 1 godinu ranije. Kada je Srpska napredna stranka napravila sprdnju od parlamenta sa onim, ako se sećate, lažnim amandmanima. Naprave 400 amandmana sami sebi, pa promene samo poslednju rečenicu, onda ukradu vreme za diskusiju, a onda kada prođe to vreme i kada čitaju na pamet te besmislene rečenice, onda sve amandmane povuku.
I onda vi izgubite diskusiju. Ja bih tad napustio parlament i rekao, ovo je sprdnja od parlamenta, građani nisu za vas glasali da bi se vi s nama sprdali, ja bih se okrenuo i izašao. E ne, tad su oni sedeli u parlamentu i to im tad nije smetalo. A meni koji sam to gledao na televiziji mi je jako smetalo. E onda kad je neko doneo političku odluku da se napusti parlament, onda je to odjednom počelo da im smeta. To jest ne to, nego potpuno nešto drugo. Tako da razlog napuštenja parlamenta opozicije ne znam koji je, ali recimo ja bih ga mnogo ranije napustio. I ne bi se vratio dok se oni ne bi uljudili da se, i počeli se ponašati. Znači da mi daju normalnu reč da pričam, da govorim, da ne prave tu sprdačinu. A ako budemo sutra bili mi u parlamentu, mi ćemo se ponašati civilizovano, normalno, pristojno. I u skladu sa, smatram, institucijom parlamenta, jer to jeste najviši nivo izvršne, to jest zakonodavne vlasti, kako se zove, države Srbije, i mislim da ljudi poverenje koje su dali poslanicima očekuju od njih tamo jedno civilizovano ponašanje. Da li ću tamo vratiti, kako ste rekli, dostojanstvo ili šta parlamentu, ukoliko svako od nas ponosob se bude ponašao dostojanstveno, bude držao do sebe i svojim primjerom bude pokazivao drugima kako treba se ponaša, onda ćemo vratiti dostojanstvo ne samo parlamentu, nego i društvenom životu, političkom životu i svemu onome što mislim da je godinama unazad, a ne mislim to samo da je počelo s ovom vlašću. Svaka vlast da neki svoj impuls tome i svim prethodnih vlasti ranije je se izgubilo. Tako mi ćemo se truditi u skladu sa našim mogućnostima da se mi ponašamo onako u šta verujemo, a onda ćemo time očekivati da ćemo da isprovocirati druge da povedu računa o svom ponašanju. Hvala vam mnogo, gospodine Šapiću, na gostovanju. Hvala. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Jovana Adamović.